Pošto smo uradili prva 3 zadatka koji su bili potrebni da bismo dobili šesticu, na kolokvijumu uradit ćemo zadatak 4. U zadatku 4 traži se sledeće. Na osnovu podataka iz tabele 2 izračunajte podatke koji se traže u tabeli 1. Prvi podatak koji je potrebno izračunati je ovaj. To ćemo dobiti tako što ćemo upotrebiti funkciju COUNTIFS. Ukucat ćemo funkciju COUNTIFS i kao prvi kriterijum za prebrojavanje selektovat ćemo kolonu predmeta stavit ćemo tačku zarez i ono što je one ćelije kojima piše ekonomika, one se prebrojavaju, tako da treba da unesemo tekst ekonomika. Zatvorite znake navodnika, stavite tačku zarez. Sledeći kriterijum koji je potreban za rešavanje ovog zadatka je januarski ispitni rok. Selektovat ćemo kolonu gde su ispitni rokovi, pritisne se Shift, Ctrl i donja crtica, na taj način se selektuje cela kolona, stavi se tačka zarez i kriterijum za prebrojavanje ćelija ove kolone je januar. Ukucat ćemo tekst januar, zatvorit ćemo znake navodnika, stavit ćemo tačku zarez i kao treći kriterijum za izračunavanje ovog zadatka je potrebno uneti da je student izašao prvi put na polaganje ispita iz ekonomike. Kliknut ćemo na ćeliju ispod naslova kolone, selektovat ćemo kolonu i kako je uslov bio da je to prvi izlazak, kao kriterijum 3, unećemo broj 1. Primetio sam da neki koji su radili ovaj zadatak su ovde zatvarali zagradu i dobijali rezultat 5. Rezultat 5 studenta koji je položilo ekonomiku jednostavno u ispitnom roku iz prvog puta je u ovom slučaju tačan. Međutim, nijedan student nije pao ni na jednom od ovih ponuđenih ispita. Pa prema tome, u slučaju da se ovde promeni ocena, to se ne bi odrazilo na ovaj ovde broj. A kako je potrebno da ovde izračunamo broj studenta koji su položili ekonomiku, to možemo da dobijemo jedino ako još na celu ovu formulu dodamo i sledeći kriterijum, kriterijum 4. Tako što ćemo posle ove jedinice staviti tačku zarez i kao kriterijum 4 ubacit ćemo ocene. Znači potrebno je selektovati kolonu gde su ocene, a kako predmeti koji su položeni, to jest kako je za predmete koje je potrebno položiti dobiti veću ocenu od 5, onda ćemo i mi ovde uneti znake navodnike i staviti da je potrebno dobiti ocenu veću od 5 kako bi ispit bio položen. Tek sad je formula kompletna i tek sada kada pritisnemo
Enter, dobit ćemo pravi rezultat. Ovde rezultat jeste kao i u prethodnom slučaju 5, ali ako sada promenimo ocenu jednom studentu koji je, na primer, samo da pogledam, student koji je polagao ekonomiku, dobio je ocenu 10 u januarskom ispitnom roku, a izašao je prvi put, on je položio taj ispit i on je jedan od tih 5. Ako bismo njemu promenili ocenu i umjesto 10 da je dobio 5, što znači da nije položio ispit, kad njemu unesemo 5 i pritisnemo Enter, trebalo bi da dobijemo ovde broj 4, kao što i jesmo. Mi ćemo njemu vratiti njegovu 10, da se ne buni, i ovde će se ponovo pojaviti rezultat 5. Znači, greška koju sam primetio je da neke kolege nisu unosile ovaj poslednji kriterijum koji je neophodan da bi formula bila kompletna, to je da je ocena veća od 5, znači da je student položio ispit. Sledeći podatak koji se traži je kolika je prosečna ocena iz ekonomike u januarskom ispitnom roku studenata koji su položili iz prvog puta, to jest iz prvog izlaska. To računamo pomoću funkcije average ifs, pošto nam je potrebna prosečna ocena, a kako unećemo funkciju average ifs, kako je ono što se traži prosečna ocena, prvo ćemo selektovati kolonu gde se nalaze ocene. Da bi se izračunao prosek ovih ocena, potrebno je uneti kriterijume, a sledeći kriterijumi su da se traži da je to prosečna ocena iz ekonomike, pa ćemo selektovati kolonu gde su predmeti. Unećemo ekonomiku. Kao uslov za prebrojavanje te kolone, ćelija te kolone, a kao drugi ispit, kao drugi uslov je januarski ispitni rok. Selektovat ćemo kolonu januarski ispitni rok, kolonu gde su svi ispitni rokovi, a kao kriterijum za prebrojavanje je januar. Ukucali smo tekst januar i ponovo je potrebno uneti kriterijum da je student položio taj predmet iz prvog puta. Selektovat ćemo kolonu broj izlazaka na ispite i kao kriterijum uneti broj 1. Zatvorit ćemo zagradu, pritisnut ćemo Enter i dobit ćemo rezultat 8,8. Kasnije ću vam pokazati kako možete proveriti da li je ovo tačan rezultat. Ostala je poslednji podatak koji je potrebno izračunati u ovom zadatku 4, a to je ko je osvojio više bodova, devojke sa odseka B ili muškarci sa odseka E. Ovo je malo složenija funkcija i treba će malo više vremena da se objasni. Uglavnom, ovo je kombinacija dve funkcije. Prva funkcija